Lu Jakelić i Marko Kutlić pokušat će odgonetnuti glas svog kolege ili kolegice unatraške. Pustit ćemo neku njihovu pjesmu, a vi pokušajte pogoditi tko otprilike to pjeva. Pozvonite kad znate za točan odgovor, zbrajat ćemo pa ćemo vidjeti ko će u ovom izazovu biti bolji, znači, i dobiti titulu najboljeg sluhista emisije. Ja ne znam svoju, okay, kad je normalna, kamo li tuđu kad je naopako. Sad ćemo čuti, ovo je prvi primjer. Ko je prvi? Mislim da je Lu prva pozvana. Bili smo isto vrijeme. Ajmo, možemo u isti čas izgore da vidimo ko će biti u pravu. Tri, četiri, sad. Matija Cvek. Da, dobro, okay, ti si znala. Dobro, priznat ćemo svakome po bod, može. Idemo dalje. Marko zna. O, jako agresivno. Igor Drvenkar. Tako, Igor Drvenkar. Moja glava, moja pravila. Sramota, prosti Igore, molim te. A čekaj, je li to sad 2-1 ili? To je 2-1 za Marka. Idemo dalje. Ti si bio prvi, ali ja sam samo htjela reći da je žensko. Lu Jakelić. Tako je. Ozbiljno. Dobro zvuče. Čekaj sam malo. Sam da, Bolje zvuči od mene. Sve o čemu sam šutil? Ne. Bilo. Ne, nemam pojma. Ne znam, nekak mi je bolji aranžman mi je naopako. Koje to stvari? Domine. To su domine. Da, tako je. Da. Šta nisu ovako zvučale, dobila bi porin možda, za razliku. Ovo je za tursko tržište. Slušamo sljedeći primjer. Dobro, gubi. Može još jednom. Da li je možda to Josip Alabeta? Bravo, Lu, točan odgovor. Lu se vraća u igru. Ja, čuo sam ga, ali ne znam ga, koja pjesma. Sunce, no. Ok, dobro. Ti si prva? Kak je, karizmatična je full. Nika baš što Turković, ali sam se toliko požurila s njenim imenom da nemam pojma koja pjesma. Boje. Pusti. Ne, pusti. Tako je. Izjednačenje. Idemo dalje. Koliko će rezultat? 101 za mene. 3-3. Lu? Mislim, Marko Kutlić. Kad god poželiš. Ne. Poleti ptico, Marko Kutlić. Bravo, još jedan točan odgovor za Lu. Lu je u vodstvu, 4-3, Marko vrati se u igru. Sestre, neke sestre. Vjeko Ključarić. Bravo, Vjeko Ključarić. Bravo. Znaš li možda i pjesmu? Ovu. Zvona zvone. Tako je, neka zvona zvone. Marko se vrati u igru. Slušamo dalje. Koja je reza? Niko ne prati 4-4, rezu. 4-4. Ovo mi je jadno. Mija Dimšić. Ne? Ja sam isto mislila da to Mija. Ovo je neko moderno. Mija Negovetić. Ne? Ja bi još malo slušala. Žaža. Bravo, Žaža je točan odgovor. Od treće, Jelena, ali, crna Jelena. Priznat ćemo pola boda, dobro, Marku. To nije pošto. Ček, sad 4,5. Iva
Dragan Sever. Ne. I ja sam isto to mislila, nije. Ali neko... Ne mogu, uopće ovo ne mogu prozriti. Alen Đuras. Alen Đuras. A joj, Đusi. Nikad ne bi rekao. Na isto mi dođe. I odlučujući. Toša Preski. Kako? Toša Preski, ne. Okej, okay. Ovo je baš teško. Ovo nije isto Bodovi. Toma, jel da? Nije Toma. Nije ni... Nemam evo, pomoću vam duet. Reci nam... Duet? Keđa. Ne? Reci nam inicijale. Malo lakše. Duet. Duet. Jel novi ili stari? Markovi prijatelji, evo, reći ću to tako. Eni i Matija. Nije treba što mi. Ono... Ja ne znam, moji ja prijatelji, ne znam, prepuštam ti pobjedu. Koji imaju duet. Nemam ja prijatelje koji imaju duet. Nela Đinđić i Marko Kut, da jedna čeg se sjeća. Nije. Ok, ako nisu Eni i Matija, onda ko je? Znači, Jure Brkljeća i Dino Petrić. Isu, zihjer. To ti nisu prijatelji, jel? Pa jesu mi prijatelji. Drama! Ali u svakom slučaju... Ali nikad ne bih rekao da su to njih dvojica. Dobro, izjednačeno, kaj? Izjednačeno je, tako je. Kuš da se ne posvađamo prije premijera. Jako mi je ovo bilo zanimljivo. Dosta dobra igra. Najbolja do sada, da nisu ni plastični... A sada molim vas unesite plastične saksofone. Ne! Luj Akilić je bio danas kraba. Pjesmu 21 gram čućete evo večeras na YouTube-u u obliku video spota, već ju sada možete slušati na digitalnim platformama, a onda je 23. u tvornici na velikoj pozornici uz bok Marku Kutliću, Lu Jakelić. Vidimo se. Dođite. Vidim bijelu boju. Da, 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 da,